fora ti je, već sam te zeznuo, ajde, kako? Da ne kažemo šta je fora. Znači, fora kod obaranja ruku vam je što su svi čiteri. Šta to znači? Znači, ja sam stavio ovako ruku, a on me vata od ozdo. I ja mu već vatam od ozgo ruku. Kako ja tebi od ozgo duvatim? Pa, znači, ako znaš da obaraš ruku, dobro, ti ćeš prvi da mi daš ruku. I onda će ovaj budala da te zavati. Uvati me. Ne, samo uvati me. Ajde. Kao kad bi došao, normalno čovjek. I vidiš, ja sam gore. Dobro. Ali tu sam ja jači. Obaranje ruke fora da se obara ka sebi. Znači, obaranje... A ne na stranu? Ne ovako, znači imate i te, znači to su ono, tehnike za malo ono. Ovako. Da, to su tehnike gdje obaraju ljudi koji imaju jak triceps. Ali znači, uglavnom se obara ka sebi i telo mora da prati, ne valja. A čekaj, čekaj. Znači, moraš da pratiš telom. Znači, stavi. A ako radim ovo, je to ispravno, ako se ja pomeram telo? Može, ali moraš da shvatiš da ti tebi ruka kuka. I tebi ruka mora da bude uz telo. Dobro. Kako ide rame, vidiš kako ide rame, tako bi trebalo u stvari... A se odvajamo od ovog mogu? Ne, što si bliži, to si jači. Znači, ti se stabilizuješ sa njim. Možeš i noge da koristiš. Možeš se guraš nogama ti. Sve se koristi. Oni radi ovo neki, stavio ovako. Znači, gurne ovdje i ovako i onda gura nogama. I ti bi možda bio jači sa ovim. Šta je to? To ti je da izgubiš dlan, da koristiš ruku. Jer ajde, tebi ti imaš masu tu. Ajde, prvo. Pa neću ti oborim. Ne, oborim, nego ćemo na levu poslije. Daj ovako, raširi ruku i spusti dole. Evo. Znači, ovo samo stavljam. Pravi se. Znači, evo, budi uz evo to. To i sad cepaj, ajde. To. Ti si meću uvatio dobro. Nisam te uvatio, te cepaš. Cepaj telom. Cepaj telom, nemoj rukom, ti razmišljaš u ruci. Nemoj šansi. Gledaj sad, ja ću da koristim lat samo, a neću ti oborim, ajde, cepaj, vidi lat. A? E? Evo. To, baje, to, to. Vidi sad, vidi. A? Nemoj lakat, e da, to sam zaboravio. Dobro, to valjda znate, ne smiješ lakat da pomeraš odavde, to ti je odmah kao... A dobro, ti se bučeš dobro ti. Da. Ne, levo ruku, ne mogu, boli me ova desna. I ovako stojiš, baje. Pa evo, brate, tu, znači, nemam kod više. Da razmišljaš, udari kuk od ovo. Evo. Ajde, cepaj. To. Malo dobar si, ne, dobar si, to je super. I opet vučeš, viš. Nisu dobro, nego ti ne znaš, ti ispravi ruku, budi ka sebi, ajde cepaj. Bravo. Pa si dobar, brate, ti znaš, sam i ja ceo. Ali ja ne koristim uopšte snagu toliko sad. Ja samo se... Ne mogu da ti budu. Nema šanse. To je tehnika u ruku. Ajde, ćeš tako učiniti. Pa gdje se tako želim? Ajde, dođeš. Pe me dalje za 100 metara. Nema veze, ja probam. Ajde, cepaj. To. A, nema šanse. Ali dobro je, okej. Okay. Ako misli, znači ovaj čovjek možda kad bi trenirao, možda bi bio bolje od mene. To se ne zna. Ja primam ali to je jednostavno, ja neću da kažem nešto znam posebno. Znači imate ljude u Dubaju što sam trenirao koji su bolesni za to. Znaju pronatori, nešto, svaki mišić, zašto je. Znači ovo je čisto onako poluamaterski. Ovo je nemoguće. Daj promo levo. Ovo je nemoguće. Ovo je nemoguće. Da sam ja to izjavio. Da. Aj promo. Ajde probo, daj probaj prvo stav. Možda ću da se iznenadim, sad ću da vidiš. Ne, mene već ovdje boli, da sam mešao, ja mi je poslao. Alo, dečko, ja treniram od 2002. godine ove tigove. Ti si tad vukao šerpe i lonce po Jagodini. Ali kako ti... Igrao si klikere, burazivu. Slušaj, kako... U rupu, znaš... Ali kako ti treniraš? A, ja? Ti nepravilno treniraš. Ja nepravilno treniram. To je problem. Ja sa nepravilnim treninzima. Sam 5 puta nacionalni, 2 puta balkanski, 1 evropski, 1 svjetski šampion i 3 puta drugi narod. Ali na steroidima to se ne važi ništa. Ti na steroidima, vrte mene pobeđuje sad on.